Ja sam se na kraju dokopala ove čaše. Svi znate da sam iz Novog Sada, tamo sam probala da pronađem u više Maxi prodavnica, međutim nigde nisam našla, a vidjeli se da sam okačila da sam došla kod mame. Na kraju sam odlučila da potražim, ovdje ima dve samo Maxi prodavnice i otišla u prvu, međutim nema i onda rekao ajde da probamo i drugu. Kad nađem prvo jednu kutiju na polici, pitam ovu prodavačicu da li kojim slučajem ima možda još jedna ta kutija sa poklon čašom. Kaže ima baš jedna u magacinu. Tako da sam uzela još jednu čašu, pošto je moja mama izrazila želju da hoće. Čaša je poprilično velika, ovaj poklopac odlično se zatvara, ne može da se prospe, tako da sam ja prezadovoljna kupovinom. A što se tiče same kafe, kafa je lepa, ali me više posjeća kao čokoladno mleko, tako da je bukvalno brzo popijem, a ja volim inače baš da uživam u kafi i da je pijem polako. Tako da ovu kafu više nećemo uzeti, bitno da su se mi dokopali čaše.